Rukometaši Proletera doživjeli su novi prvenstveni poraz u Superligi Srbije. Oni su u devetom kolu poraženi od Radničkog iz Kragujevca na svom terenu rezultatom 26-30. Dobro su domaćini igrali u prvom delu, čak su i vodili na poluvremenu, ali je iskustvo gostiju na kraju presudilo. Prvo moram da kažem da vrlo smo imali težak raspored u ovom delu, sve utakmice kući, gde nekad zna kad dođe neka ekipa da to vama olakša malo i što se tiče igre i svega, uvek je bila neka napeta atmosfera, uvek je to nešto bilo da se mora, a igrali smo stvarno protiv najboljih. Jedino što smo uradili u tom periodu, to je bod protiv Partizana i ispostavilo se da smo zbog njihovog učešća u kupu igrali u sredu, a odmah protiv UBA u subotu, tako da nismo uspili da se oporavimo i izgubili tu utakmicu. E sad, vezano za ovu utakmicu, stvarno mi je drago da smo pobedili i mislim da se ekipa vraća na prav put. Imamo puno problema, to jest u prethodnom periodu smo imali i neke bolesti igrača i povrede i sad imamo desno krilo koje je izlomilo prst pred ovu utakmicu protiv Proletera koja je za nas vrlo značajna. Evo, hvala Bogu, pobedili smo večeras ekipe Proletera. Želim sve najbolje, imaju mladu ekipu, trener daje sve od sebe, momci izgaraju stvarno i želim im sve najbolje u nastavku prvenstva. Ono što bih hteo pre svega da pozdravim sve prisutne, da se zahvalim ekipi gostiju na fer i korektnoj igri. Mislim da u ovom momentu su bolja ekipa i da prosto nismo uspeli da ispoštujemo te neke zamisli i slačionice i da sprovedemo u delo 100%. Kao što ste i sami rekli, doprineli su tome neke tehničke greške, lopte bačene protivniku u ruke, pomalo nedovoljna agresivnost u odbrani u drugom poluvremenu i sve je to rezultiralo da ispustimo taj jedan razlike sa poluvremena. Pred nama je isto jedan, uslovno rečeno mogu reći, težak period grčevite borbe za opstanak. Stigla su tri nova igrača i iskreno se nadam da ćemo se adekvatno pojačati, da igramo tu neku ozbiljniju ulogu nego što smo igrali do sada. Ne kažem da večeras, čestitao bi isto mojoj ekipi, bila je jedna borbenost, jedna maksimalna u ovom momentu i sigurno da bismo počeli da uzimamo bodove, potrebno je malo i iskustva da imamo u ekipi, jer ne bih znao tačan prosek godina, ali mislim da je on sigurno ispod 20, ako ne ispod 19. Mislim da je to onako baš za ovaj kvalitet super lige nedovoljno. Ali opet momci su borili se i opet kažem, nekim svojim greškama smo dozvolili da izgubimo večeras bodove. Mi se moramo okrenuti tome, analizirati iz utakmice u utakmicu, ići da izlazimo sve bolji i bolji, jači i jači. Sigurno da ima dosta do kraja da se igra i mi se nadamo da ćemo uspeti da izborimo opstanak u ligi. Proletar je trenutno na poslednjem mestu sa 2 osvojena boda, a u narednom kolu Zrenjaninci gostuju ekipi Partizana.